Pozdrav za sve i dobrodošli na moj kanal i naravno u moju vatrenu kuhinju. Ukoliko još niste, možete se sada prijaviti na moj kanal, a ukoliko ste se prijavili, hvala vam puno što me pratite i što volite moje vatreno dobre recepte. Danas ću da vam pokažem jedan veoma neobičan recept, a vi da bi videli o čemu se radi, pogledajte ceo video. Ukoliko vam se dopada kako sve ovo izgleda, a verujem da vam se dopada, u nastavku videa pogledajte šta vam je potrebno od sastojaka da napravite ovaj fantastičan recept. Od sastojaka bit će vam potrebno oko 600 g brašna, 50 ml vode, oko 100 ml mleka, 4 kašike ulja, 2 jajeta, treba će vam 1 kašičica šećera, 1 kašičica soli, 1 svež kvasac, i bit će vam potrebno negde oko pola kilograma viršli, 1 kocka čkavalja, otprilike nekih 250 do 300 g, kečap i 1 kesica origana. Ovaj svež kvasac ćemo preliti sa 50 ml mlake vode, tu ćemo dodati šećer i ubacit ćemo malo oko 2 kašičice brašna i sačekat ćemo nekih 10 minuta da kvasac proradi. Evo, kada je kvasac proradio, bacit ćemo ga u smesu sa brašnom. Tu ćemo dodati mleko, zatim ulje, so i 1 jaje. Ovo drugo će nam trebati za premazivanje. I umesit ćemo testo da bude glatko, meko i da se ne lepi za prste. Pripremite okrugli kalup i papir za pečenje, stavite tepsiju na papir da možete da vidite otprilike koja će vam veličina papira trebati, a testo nećemo čekati da nadođe, evo kao što vidite ono je mekano i ne lepi se za prste, podijelit ćemo ga na 2 dela i razvaljati oklagijom u krugove približno veličine kalupa. Ovu prvu polovinu testa koju smo razbili odmah ćemo prebaciti na papir za pečenje, a zatim ćemo razvaljati ovu drugu lopticu. Svaku viršlu zasecite otprilike na ovu veličinu. Kečap nanesite ne celom širinom testa, nego otprilike na ovu. Razmažite i pospite origanom i rernu lagano na 200 stepeni uključite i odmah ćemo da preklopimo ovo parče testa sa onim drugim. Malo poravnajte i savijajte ako imate viška, blago pritisnite. Otprilike ovako. Uzmite jedan oštar nož i u krug zasecite
Evo ovako, otprilike kao trouglove, ali gledajte da vam ne ide u špic, nego da vam ostane ovako širine. I znači tako cijelom dužinom testa sve u krug. Sada stavite jednu višlicu ovako na trouglić, razlistajte ga, blago zamotajte i ostavite, a ovaj drugi trougao malo izvucite, zamotajte i njega, ovaj podignite i ovaj zaglavite i tako cijelom dužinom pogače. Kada smo umotali, u ovu sredinu ćemo ubaciti ovaj kečap što nam je preostao, pa ćemo ga tu rasporediti. Kačkavalj izrendajte, polovinu ćemo da stavimo odmah, možemo još malo origana da dodamo, znači polovinu kečapa odmah ubacite, kačkavalja odmah ubacite u ovu sredinu, a kad se bude ispeklo dodat ćemo još malo jedno žumance i premažite sve okolo i nosimo u rernu da se peče. Evo kao što vidite, dragi moji, i ovo je gotovo. Peklo se nekih između 25 i 30 minuta. Vi ćete peći u zavisnosti od vaše rerne. Čačkalicom probajte kroz ove kiflice okolo da li je testo gotovo. Znači ovo fantastično miriše, fenomenalnog je ukusa. Malo vam vremena treba, ne treba da čekate da se testo podiže. Eto 2-3 minuta dok kvasac odradi svoje. Znači da uživate u pravom ukusu, znači kačkavalja, viršli, testa, znači za sve ljubitelje testa ovo će biti fantastičan recept. Nadam se da ćete ga rado isprobati. Do nekog novog videa i video recepta, sve vas puno voli, pozdravlja vaša Vatrena, ćao!